Na predlog gradonačelnika Nikole Dašića, njegov dosadašnji pomoćnik za omladinu i saradnju sa univerzitetom, Stefan Jovanović, izabran je za člana Gradskog veća za komunalne delatnosti. Dosadašnja većnica Maja Angelovska podnela je ostavku na tu funkciju i, kako je rečeno, bit će angažovana na poslovima koji se tiču projekta EXPO 2027. Opozicija je izrazila sumnju da će Jovanović zbog nedostatka iskustva u ovoj oblasti moći uspešno da vodi komunalni sektor, dok su predstavnici vladajuće većine naglasili da treba dati šansu mladim, odgovornim i vrednim ljudima. Kakvu mi garanciju imamo, gospodine Dašiću, da će jedan mlad i obrazovan čovek, zaista nemam primetbe što se toga tiče, ali po mom dubokom uverenju nedovoljno iskusan za obavljanje jedne ovako važne funkcije u ovom trenutku, kako će on unaprediti rad sektora za koji mogu da tvrdim da su građani možda u Kragujevcu trenutno najnezadovoljniji, što ste sigurno i vi uočili, takođe i idete u neke promene. Stefan, jeste mlad čovek i to nije sporno, međutim, s druge strane, pa nije previše ni mlad. 30 godina, je li tako, Stefane? 30 godina, ja sam prvi put postao direktor sa 30 godina, pružena mi je šansa. A ja mislim da je njemu ovo još veća šansa, prvo zato što je energičan, zato što voli da radi, zato što želi da se dokazuje, a u isto vreme, bar se trudim da razmišljam menadžerski, uz njega se nalazi jedna Zorica Đorić kao načelnik uprave, koja je izuzetno iskusna, ne možete da kažete da nije, izuzetno u tematici i po meni najbolji mogući spoj. Upravo velikog znanja i iskustva, mladosti, želje i drugih kvaliteta na drugoj strani. Ono što sigurno garantujem, to je što piši u tekstu zakletve, časno, pošteno i odgovorno, radit ću svoj posao, a sve ovo ostalo će biti na vama kako ste mi danas pružili podršku, tako i sigurno što je i sam gradonačelnik rekao, postoji mogućnosti da se pomerim s ove pozicije, nije ona bogom dana, u ovom poslu sam već 5 godina, radio sam ga sa rezultatima, neko će reći da, ne, nije ni važno, najbitnije je da sam... Da ste mi dali podršku, stavili veliki teret na leđa, daću sve od sebe, ponajviše i najviše zbog interesa građana Kragujevca. Jednoglasnom odlukom odbornika gradskog parlamenta, jedna ulica na teritoriji grada Kragujevca poneće ime naše prerano preminule koleginice Katarine Mirović. Jedna ulica treba da ponese ovaj naziv po legendarnoj novinarki RTK Katarini Mirović, koja je ostavila istorijske emisije, pre svega Sugrađani i Šumadijski prag, koje su oslikavale život na selu s kraja 20. i početkom 21. veka. Te emisije će biti korišćene nekada u arhivama i imaće istorijski značaj. Pred odbornicima se našao i predlog odluke o metodu, modelu i početnoj ceni privatizacije radiotelevizije Kragujevac. Početna cena za prodaju kapitala iznosi 100% procenjene fer tržišne vrednosti kapitala sa stanjem na dan 31.12.2023. godine, što je u skladu sa odredbama zakona o privatizaciji. Moje prvo je pitanje, koja je cena, vi kažete, ne mogu da vam kažem, kako ono što mi kažete? Koja to priča postoji da ja ne znam kolika je cela kapitala mog koji ja treba da prodam nekom tamo u nekom postupku licitacije po postupku koji je odredila vlada. Prvo pitanje, dakle, kaže u fair proceni, još to piše ovde u fair proceni, što znači ne fair? Fair procena vrednosti je međunarodni standard, to je takav naziv, nisam ga ja izmislio. Po fair proceni vrednosti se radi. Po zakonu o privatizaciji ne smijem da vam kažem cenu, zato što treba da se daju ponude. Ako neko zna da nešto vredi 10 dinara, daće ponudu 10.01. Ne smemo da damo procenu vrednosti cene. Usvojene su odluke iz oblasti prostornog i urbanističkog planiranja. Godišnji finansijski i izveštaj o poslovanju za 2023. preduzeća čiji je osnivač grad i odluke o raspodeli njihove dobiti. Na sednici su imenovani i novi direktori javnog komunalnog preduzeća Šumadija Kragujevac, Knjaževsko-srpskog teatra, Narodnog muzeja Šumadije i Centra za negovanje tradicionalne kulture Abrašević.